I pozdrav svima, moje ime je VanjaGamesHD i danas ćemo snimati OMSI 2, epizodu broj 2. Ovog puta vozimo od Bauernhofa, odnosno od Krankenhausa do Bauernhofa. I ovaj put vozimo Japanca, znači kao što možete da vidite, japanski autobus, to jest donacija Srbiji. Da otvorimo vrata pa da uđemo u autobus, što neće da otvori vrata, vjerojatno nema kontakt. Pa ćemo morati malo magije da upotrebimo da bi otvorili vrata. Evo vidite. Da uđemo mi lepo u autobus. Zatvorimo, ne možemo da otvorimo vrata. Vidite, još pada snijeg u igrici. Sad će padati. Da zatvorimo vrata. Kad smo dali kontakt. Postavit ćemo ciglu da se ne otvaraju ova vrata, evo to što vidite, otvorit će se sad samo ova. Ovo ćemo da uključimo, ljudi su već na stanici. I da upalimo red vožnje, to je ne, prvo ćemo liniju da upalimo, linija 07600 do smer 02 u redu. Vidimo da li je postavio. Trenutak, jeste. Upalit ćemo svetla. Vidimo, nećemo ta svetla da upalimo. Trenutak. Da upalimo autobus. Da radi, onda se zagreje. Upalimo brisače. Da vidimo dalje. Gde nam je ovde grejanje? Da upalimo svetla u autobusu. Trenutak. Upalimo ova svetla. Upalimo ova, tako, grejanje, da nam radi, ovo nema pojma šta je, ovo ne znam šta je, ovo isto ne znam šta je, svetla u autobusu da upalimo, sva svetla da bolje vidimo, grejanje da upalimo, evo ga na dvojku, op, samo trenutak, i ovo ovdje isto upalimo. Ovo isto pojačavamo na četvorku. Radi. Sad radi. Grejanje. Dao trenutak da vratimo volan. I da krenemo. Što neće? Aha. Aj sad. Sad sam povukao ja ručnu, bolje pitanje, nevam pojma. Što nećeš da kreneš? Ovaj Japanac ima mali problem sa kretanjem, pogotovo po snegu. Ovo morat ćemo ovako da stanemo. Malo da mu nabijemo pritisak. Evo, kao što vidite, nabijemo pritisak. Ne znam koliko ćete mene čuti zbog glasine motora. Glasnoće motora, pardon. Evo ga, krenuo. I sad ćemo morati opet da mu nabijemo pritisak kad stanemo i otvorimo vrata. Evo tako. Otvaramo vrata, putnici ulaze u topalo u autobus. Halo. Ovdje napred imam još neke razne marke autobusa, kao što vidite Solaris je tu i vidjet ćete još razno razne marke, samo da mi krenemo. Evo, zatvorimo vrata. Evo ga, kreće Japanac. Neće da krenu. Ojo. Evo ga, krenu. Ajmo, ajmo, ajmo. Japanac, možete i to. Još je sneg. Malo će da proklizavaju ovi autobusi, pa ćemo morati polako da vozimo na granice. Ovdje vidite naš stari FAP. Vidite Ikarusa ovdje. I vidite Ikarbusa žute boje ovaj put. On je malo zakrivljen. Ali nema veze. Sad se vama možda bude činilo da video setka ili igrica, ali ne, zapravo sneg. I onda autobus malo klizi levo desno.
jako je teško voziti po snegu. Koči. Znači moramo jako polako voziti. Evo ga, kolega već ide za nama. Zeleno svetlo, dajemo migavac. Žuto nas je uhvatilo. Ništa, onda ćemo da nabijemo pritisak dok se ne upali semafor. Šta drugo nam kaže? Lepo nam izgleda autobus, ovdje su putnici, bus plus aparat, još neki čovjek i tako, svašta po nešto. Da vidimo da li možemo da krenemo mi, a? Ne, još drži se. Hoće li s zeleno? Nije još zeleno, evo. I sad ja dok skrenem, daj Bože. Japanac dosta je smrzo. Da se, ljudi moji, opala, driftuje. Gledajte ljudi moji kako se izlomio. Izlomila harmonika, autobus jedva skreće. To je prava borba sa vremenom. Ali Japanac se ne da, on i dalje nastavlja, ide on. I prođe nam Švaba, Japan, Nemac. Man nam prođe, punom parom, on se ne bori protiv snega. Ja sam ga malo dao po gasu da sustignem njega. I evo je stanica sad. Moram da uspori, zašto on nema tablice, bolje pitanje. Kolega, kolega, naglo kočite, kolega. Op, uđemo ja u autobus malo. Ništa, morat ću vas sačekati da on prođe. Mala nezgodica se desila sa dva autobusa. Ja, pritisak, ne sad. Saka stanu, da imamo ko nam izlazi iz autobusa, ova teta u crvenom. Da li su nam ostala vrata otvorena? Ne, druga i treća i četvrta su zatvorena. Čekaj da ih otvorim, nisu se otvorila. Može neko će da izađe. Da, će i ova gospođa da izađe. Ajmo sad. Ajmo sa fungas. Idemo Japanac, ajmo. Jel ovo Nevza u Golf dvojci? Pa jel to naš drugar Nevza prošao u autu? O, vidi još jedan Golf. Ali ono je bio Nevza u Golfu, da. Naš dobri drugar Nevzo Bosanac je bio u Golfu. Ajmo, daj gas. Nisam stigao da pozdravim Nezu, da mu trupnem. Brzo je projurio, vjerojatno žuri kući. Ali nema veze, vidjet ćemo ga drugi put. A, vidi ga da je kolega došao tek. Nemoj da me hvataš, semafor, ne. Jao, koči. Sad nabija i pritisak, pa ne kreneš. Ne razgovaraj sa vozačem. Sedećih mjesta 1 plus 40, znači vjerojatno jedan od vozača. Stajećih mjesta 61. Nemamo vrata od kabine, šta će nam, iskreno. Imamo i ovaj papirić, da nam, ako nam ne bude radio display u nekom slučaju. Krećemo. Još jednom da vam čestitam ljudi, srećna nova godina. Vidjeli ste moj video na kanalu. Ko nije neka pogleda. Hoće li ovaj Japanac da se smiluje da krene?
Majko, mila, šta su mi dali danas da vozim, bolje da mi ništa nisu dali. Prazna stanica. Vjerovatno je kolega sa manom pokupio. Iako je i ovo man, ali on je nemački man. Neće da otvori treća. Treća vrata su vam u kvaru, ljudi moji. Neće se otvore iz nekog razloga. Bog zna pitati zašto. Neće se otvore. Nije ni bitno, vjerojatno smrzla. Na poljograva minus ovaj gospodin u kratkim rukavima, kao i ova gospođa. Ne znam zašto su ljudi u kratkim rukavima. Ajmo, ajmo, Japanac, možeš ti to. Možeš ti to. Verujem u tebe, ajmo, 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 ajmo. Gaz, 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 gaz. Dobro se i ovaj... Diskušen, diskušen. Dobro se ovaj Japanac drži, na ovoj stanici ne stajemo. Sorry, stajemo, čekaj, stajemo, stajemo. Op, prođe ja stanicu. Jao, prođe ja stanicu, ljudi moji. Ništa, otvorit ćemo im ovdje vrata, što sad radi, ne mogu da se vraćam. Šta je ovo, vrata neće se otvore i dalje. Jao, majko mila. Je li ostao neko u autobusu? Nije, svi su izašli na ovoj predzadnji, dobro. Ajmo! Idemo! Eto! Evo, Japanac se drži, ne da se, ne da se. Gura muški, iako mu jedna vrata ne rade, ali nema veze. Bitno da on ide. Kako kažu ovdje u GSP-u kod nas u Srbiji? Pošto sam ja otišao za Nemačku, poslali nas, dali nam naše autobuse, pošto po njima znamo najbolje da radimo. Kažu oni nama, tamo u Srbiji, nije bitno da li na autobusu rade neka vrata ili ne rade, ili da li će da ima neki kvar ili ne, bitno je da on vozi, ide pa plate, ide pa ide, pa čak i ode tako u Nemačku, vozio ti autobus, ne vozio plate, ide pa ide. A evo, bog me, i kolege na okretnici. Krenemo mi polako, jedva se ovaj popeo gore, ja, moj Japanac veseli autobus. Odakle ovaj gospodin izađe? Pomeri se, bludače, gdje ćeš? Prođi mi kroz autobus, da. Imamo ovdje srpske novčanice, su nam dali u Nemačkoj, ali dobro. Dok ja stavim u neutral, da vidimo šta je sa vratima, što se ne otvaraju. Da, ljudi moji, vrata neće se otvore. Evo ih, otvorila se. Vidimo sad, zatvorila se, otvorila, zatvorila, otvorila, dobro. Rad. Ok, ostavit ćemo bar njih malo. Dakle, ostavit ćemo zadnja i treća, neka budu otvorena, malo se luftira na autobus, što bi se rekao. Da ja promenim display, to je smer, na Krankenhaus. 0, 1. Na okretnici nema nikoga. Da vidimo da li će prvi kolega da krene ili ja. To ćemo sad da se dogovorimo, kolega i ja. Čekaj da sklonim ciglu. Da zatrim ova vrata i da otvorim moja ova vrata. Ajmo napolje. Po malo snegu da izađemo. Neće nam ništa škoditi. Idemo kod kolege, da ga pitamo. E, kolega, ko prvi kreće? Hoćeš ti da krenem ili ja da krenem? Ko će? Šta kažeš? Ja da krenem. Dobro, onda ću ja prvi da krenem, ti ostani tu. Grace, ali što si otvorio vrata kad je zima, brate? Zatvori vrata. E, dobro, dogovorili smo se sa kolegom da ja prvi krećem. Ajmo unutra.
vraćamo ciglu na mesto. Ajmo, ajmo, ajmo. Gledaj što i on kreće u isto vreme, pa rekao si da ja prvi krećem. Dobar je kolega, dobar. Šaljivdžija, voli on tako malo da me zeza, ali dobro, nek mu bude. On će da odrađe još jedan klub za ovo što me zeznu. Ne ja. Mu je rekao da on, da ja prvi krećem, ali dobro. Treba zakočiti sad. I semafor. Blentavi semafor. Op, ja odu kolegu, op. Jao, kolega. Šta mi ovo radiš, kolega? Čekaj da se ja izvučem iz njega, Kao kolega, vratit ću ti za ovo, rekao si da ja prvi krenem. Sad je semafor. Možda sretamo Nevzu, ko će ga znati. Da ide do prodavnice po cigare, možda i nećemo. Zašto mi pokrade putnike? A, kolega, nećemo tako. Ništa, ja moram pre njega stigna na neku sljedeću stanicu, ovaj mi krade putnike. Ljudi moji, ja vozim prazan autobus zato što mi kolega ukrao putnike. Ovo je nepošteno. Jao kolega, šta uradi? Ne, veze, prošli smo i kroz crveno, samo da ja ukradem njemu sad putnike. Beži tamo kolega, pokrosi mi putnike, samo tako. Ja s kolegom više neću da pričam. O, e, ode autobus, brate, sad je poludeo autobus kad sam ga dao po gasu. Opa, ajmo se isporiti mi sa ludim vremenom. I sa zlim kolegom. Evo su i nama putnici. Što nam je kolega pokušao, nam je prethodne dve stanice ukrao. On bi mi tačno i na okretnici ukrao. O, koči. Ajmo, putnici upadajte. Stigli smo pre kolege, koga šiše sad. Nek se, nek čeka. Beži odavde. O, ne sad vazduh, ne sad vazduh, dobar. Beži sad. Ne daj se, ajmo, ima snega, ima svega, znam. Samo još malo izdrži, eto je okretnica. Zli kolega nam je ukrao putnike. Sram ga bilo. Još kaže da ja prvi krenem. Pa da, ja prvi da krenem, da vozim prazan. Zašto je on krenuo? Opa, gledaj ti taj drift s autobusom, blokada ulice. Zeznuo sam kolegu. Ajmo da im otvorimo vrata. Stanemo damo šmigavac. Ja, dobro, stao sam kako sam mogu. I autobus kreće da se trese, niko ne zna zašto. I sedam kad nas upati. Osnovno nam je dva puta, tri putnika u autobusu, da mana okretnici da izrađe. Jao, što je toplo u ovom autobusu. O, vidi zeleno. Ajmo, gas. Nevza nam je zbrisu, nisu stigao ni da se pozdravim sa njime.
baš njega briga. On ide kući, a ja ovdje moram da vrtim čevrek ovaj na autobusu. Baš njega briga. Ajmo, skreći. I tu da smo počeli, tu ćemo i da završimo. Samo da istaram ja putnike napolje. Skoči ovdje. E tako. Izilazi. Gde ćeš sad ti kroz autobus? Nisi mi jasno. Ugasimo ovo i gasimo display. Linija sve nule, smer 0,0. Šta piše? Duga se display. Kolega istara putnik iz autobusa. I sad ću doteramo vamo u kolonu Japanca, dalje ne vozi. Pozdravljamo putnike. Opa, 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 koč. E, ovdje da stanemo iznad Solaris. Gasimo grejanje. Što smo se grejali? Grejali smo se, smena je gotova. Vreme da idem u kući. Op, pojačali smo mi grejanje. Tako, povučemo ovo. Gasimo brisače. Gasimo svetla. I ovo gasimo. I ovo svetlo također gasimo. I ovo grejanje. Šta god da je ovo bilo. I ugasimo autobus. Otvorimo vrata da ja mogu da izađem. Da će se otvoriti? Neće. Dobro. Ostećemo. Gasimo kontakt. I ništa ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali nauku koliko ja. Ako jeste, obavezno stavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!